Де си кренала ти? Лепотице! Добро јутро! Добро ти јутро! Како си? Си ми добро? И си лепо павала? Ниси лепо павала, критично си спавала. Ја сам на овом спавала, само украла си ми оба... Де други јасток? Ја спавала на овом, кочела се с живим. Па то ти кажем, па онде? Јој боже, значи ова ноќ. Dobro, proći će i ovaj period, bebo. Proći će i ovaj period. Znači, šta je po ovom? Prvo i prvo, bilo je jako teško uspavati je. Prvo je Sava otišla da je uspava. Pa je plakala. Pa me onda zvao, kaže, ja odustajem, sad si ti na redu. Pa sam otišla ja, uspavala sam je. Međutim, gospođica se probudila nakon, pa koliko je prošlo? 10 minuta. 10 minuta. Pa opet krenula da plače. Pa sam je jedva smirila. Pa je zaspala. Pa se probudila negde tamo oko 3:30. 3:20 je bilo. I toliko se raspevala i pevala i pevaše, pa onda uzme ovako cuclu pa izvuče, pa i šu, au, pa ovako, au, au, pa i to je trajalo. I onda sam je uzela i rekao, mislim, moram nekako da je uspavam. Bila sam je u ruke i krenula sam da je nunam. I ljudi moji, ona uopšte nije tako lagana više, ona možda ima 10 kila već sada. Znači, krenula sam da je nunam, nunala i neko povela sam da je zaspala. I probudila se evo sada u 7:40. Plan za danas jeste da... Sada popijemo kafu, spremim Doroteji doručak, da mi doručkujemo i onda idem u teretanu dok ona spava. Mislim, bebo, kako se osjećaš kada imaš tummy time na 49. spratu? Jeli? Je lepo? Je lepo? Sunce moje. Gledaš sebe. Ja kad mislim da će ovi iPad-evi da mi pomognu da budem odmorna, obožavam ih. Ća, bebi! Sava nam sprema kaficu. Naravno. Evo nama ovako. Evo bi ovako. Kaficu ovdje. Da, ovdje je ozbiljstvo Doroteja, uživa i malo vežba. Obavezno ujutru kad ustajemo ide tam i taj. Da, gledamo da što češće je stavljamo na slomak, da bi jačala mišiće za dalje puzenje, za samostalno sedenje i tako dalje. Danas je po planu i programu trebalo da Doroteja jede pirinač i šargarepu. Međutim, ja sam zaboravila da sinoć potopim pirinač da bi se izgubio taj arsen, tako da ćemo danas jesti krompir. Samo da nađem neku posudu, ja ću to da danas stavim lepo da potopim da bi bilo spremno. Jedino se na taj način, ako potopite preko noći, gubi arsen. Tako da ću ja to sada da operem par puta i onda ću ostaviti da prenoći. Dok se to kuva, ja idem da se sredim, da odredim svoju skincare rutinu i dolazim. Ja ovdje pravim doručak za sebe i za Savu. Zato što Milan i Teodora više vole kada oni to naprave jer imaju svoj način pripreme. Pišta, jaja, tikvica i preko ću staviti ovaj Philadelphia sir i evo ova čureća pileća u stvari prsa. Čo je lepo, Inića. Njam, njam. To je baš lepo, ja bih rekla. Hoćeš ti sama da se hraniš?
Ja sam krenula sada u teretanu. Idem ja sama. Sava će ići večeras. Teodora ne može zato što se skoro operisala. A Mila naravno nije zainteresovan. Obukla sam ovaj Beauty Me komplet. Kartica je tu. I sad čekamo lift. Prvo je traka. Incline je 15. Brzina 4. Nekih 15 minuta čisto za zagrevanje. To je to. Druga vežba. E, spremni smo i sada krećemo, idemo u Beats Bar. Ti ide su Beats Bar, koji se zove Verde. Ovako smo se obukli, imamo ovaj, široke pantalone, imamo ovu masnicu i mnogo smo slatki. Milane, jesi spreman? Da, da, da. Dobro, smart casual. Apsolutno. Ti si isto spreman, znači košulja do pupka, to je jasno, a gledaj ove stvari ove tamo. Pa, nemojte gledati, nemojte te gledati. To je strašno. Tako, aha, moja jedna ova torba za sve naše stvari. Da, ovo uvek. Znači da, uvek. Ono kao neki boho stil je, zelena masina, tako dalje, pastelne boje. Mama je ovako obučena, a beba ovako. Beba nije u pastelnim bojama. Jeste, ona jeste u pastelnim, ali nije boho. Idemo, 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 idemo. Idemo, akcija, akcija, turica. Evo, dovezao nas je taksi. Next film. Ok, thank you. E, oni se danas odvezu do tamo. Aha, i što je njihovo Savo? To je isključio. Ajde sad, beba. Ej, bebo, pa gde ideš ti, sunce moje? Evo da vidite kako izgleda... Evo da vidite ambijent kako izgleda. Mislim, prazno je. Prazno, prazno, ja ne znam zašto. Ima nekih ljudi tamo, ali generalno je baš prazno. Neko kafica, neko vince. Lepo je. E, idemo sada na plažicu, to jest već smo na plaži. Mi nismo poneli kupaće kostime, naravno, zato što mi idemo sada dalje. Milan i Teodora će ostati ovde, ali prelepo je. Ležaljka je za dvoje, krevet je 175 eura. Eto, čisto da znate cene. Ćao, bebi! Kako je njoj? Mislim da je njoj ludilo. Bi, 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 bi. Zdravo! Ekipica je tu. Lagana bleja. A ti? A ti? Ja znam ko najviše da bleje. A ti? Aude, aude, aude. E, to bi bilo to što se beach bara tiče. Oni su ostali tamo, Teodora i Milan, hoću da se sunčaju. A mi idemo dalje. Idemo... gde idemo? Kako se zove to sve? Skyview. Skyview? Observatory. Observatory. Idemo da vidimo Burj Khalifa. Mislim, videli smo već, ali idemo ponovo. Stigli smo, kupili smo karte. Karte koštaju oko 20 eura po osobi. Dakle, odavde možete vidjeti sa 52. sprata, zapravo možete vidjeti Burj Khalifu i skoro ceo grad. Tako da smo mi eto, odabrali ovde da idemo i da imamo pogled na samu Burj Khalifu. Nećemo ovog puta da se penjemo nigde drugde, ostaćemo ovde i to je to. Sava je otišao da vidi da mi kupi negde vodu. Dorotea je zaspala. Tako da čekamo sada da se probudi i onda idemo gore. Evo, idemo gore. Mislim, ovo je kao... Trebalo bi da se spustimo niz... Jo, mislim, ja nemam šanse. Ja ne mogu ni da pogledam, a kamo li da se spustim niz bilo... Mislim, onako podilazi jezan. Mislim, i tebe. Da ne... Ne, ne, podilazi jezan je mnogo dobro. Dobro, da, nije, da nisam samo ja. Majko Mila. Oh, hi! Thank you.
Ja nisam znala da se toliko bojim visine, ja ljudi moji. Ja sam šokiran, stvarno. Ja sam mislio da ti tih problema nemaš. Ja ne mogu, znači jedva sam kročila tako što sam držala Savu za ruku i tako sam hodala. Inače, katastrofa, ja nisam znala da se bojim visine. Čak se i ja ne bojim visine. Da, ona me držala. Evo da vidite, ovdje možete hodati po ovome. Po svim ovim staklima, izgleda neverovatno, samo ako se ne bojite visine. Evo ljudi, da vidite kako izgleda pogled. Nestvarno je. Baš je brutalno. Evo nas ovdje u redu, red je ogroman, tako da čekamo naš red. Ja još uvijek ne znam da li ću se spustiti, zato što se jako bojim, ali ajde, vidjet ćemo na licu mjesta. I naravno da sam dužna da vam ispričam utiske. Uopšte nije bilo tako strašno, više sam izdramila nego što je bilo strašno. Ovaj prvi deo je bio mnogo, mnogo strašniji, pogotovo za ono ko se plaši visine. Ja sam to danas shvatila. Sada čekamo taticu da se vrati iz toaleta i idemo malo da prošetamo pored Burj Khalife i idemo da nešto jedemo, pošto sam pregladna. Ovaj grad je stvarno, stvarno nestvaran. Evo je Burj Khalifa. Mislim, na snimku ne znam koliko možete da vidite, ali ovo izgleda neverovatno. Kako ste vi? Ma da li se tebi sviđa? Evo, stigli smo ispred Burj Khalife, sada malo ovdje da uživamo. Sad će i fontana show da krene. Pogledajte samo to veličanstvo. A pogledajte samo ovo slatko veličanstvo. E, ona se ne žali, njoj je super, spavala je malo i sad idemo dalje. Trebalo bi doduše i sad malo da spava, tako da ćemo malo da odmorimo negdje da ona odspava svoju jednu partiju prekupanja. Uspavali smo Doroteu i ovdje nam je stigla dostava, poručili smo tajlandsku hranu, pa se ćemo zajedno da otvorimo. Uzeli smo mango sticky rice. To je ovo ovdje, kupa je dva, dve papaja salate, to smo jeli na Tajlandu i mnogo, mislim sve smo ovo jeli na Tajlandu i mnogo nam se dopalo. Pa pošto smo sami, odlučili smo da to bude tajlandska kuhinja. I ovo smo uzeli isto ljubavi. S tim da sam ja uzela egg fried rice, a ti si običan. Mi ćemo sada zajedno ovo da probamo. Ovo ja ubijem. Ovo mislim da je baš dobro. Ja sam uzeo ljutu varijantu. Pa i ovo je ljuta. Jesne, pa mislim, tajlandska kuhinja mora da bude ljuta. Ja ne znam da li je neko od vas bio na Tajlandu i tražio od njih da vam da stave ljuto. Znači, ovo je strašno. Ja kao da sam stavila ovaj hialuron usne. Tako se ja osjećam. Ti plačeš, ovo je katastrofa. Ali je dobro. Mislim, mango sticky rice kao najjača stvar, najjači desert ikada. Baš me zanima da li je isti kao na Tajlandu. Nije? Nije to. Nije to. Kada idemo na Tajland? U, jedva čekam. To je jedinstveno. Kaže Sava da mu nije nešto. Meni kida. Kida. I to bi bilo to što se ovog videa tiče. Družimo se u narednom klipu.